Pa znate šta, on je stvarno bio radost života, lepota, lepota života. Znači, bio je autentični gospodin, jedan veliki šmeker, jedan divan čovek, a činjenica da je bio i veliki i najpopularniji pisac. Njegovo slikarstvo se takmiči sa njegovom književnosti. Imao je previše talenta u sebi, pa se naprosto na kraju ono, mora rasprsnuti od sve te svakodnevne talentiranosti. Ništa nije propuštao, ništa mu nije promicalo. Pa o Momi Kaporu se manje više sve zna. Ja mislim da je Momo Kapor zapravo nezaobilazna pojava u mom i svim našim životima. Za mene Moma In-N-Out u mom životu bio pokret za praznik i prosto ne pristajem da ta stvar više ne postoji. Ja mu obećavam da ću možda uskoro poneti jednu kopiju filma Sa mnom na nebo i bit će to prvi filmski festival u Raju.